Jezikom interneta, koji je u današnje vreme skoro svakome dostupan, KOBI sistem znači uzajamnu bazu podataka svih biblioteka Srbije. To podrazumeva u svakom trenutku uvid u stanje svake biblioteke, a informacija korisniku može biti pružena za samo nekoliko sekundi. Nakon toga trebalo je i sistem pozajmice prebaciti u novi KOBI sistem, jer je tek tada takozvana virtuelna usluga kompletna. Za ovih par meseci mi smo u novu bazu prebacili već oko 1400 članova. Dakle, to bi bila neka možda trećina, možda malo manje. Svaka publikacija koju su oni pozajmili vidljiva je. Dakle, kada budu svi korisnici u novoj bazi, onda ćete vi od kuće znati i da li je publikacija tu, da li je biblioteka uopšte posjeduje. I jedna novina, vi možete publikaciju da rezervišete od kuće. Sistem funkcioniše logično, jednostavno i olakšava rad i bibliotekarima i potencijalnim čitaocima. Sve je znatno modernije i sigurnije u odnosu na prethodnu bazu koja je imala mnogo manjkavosti. Svaki nedostatak struje značio je recimo mogućnost da se podaci izgube. Istovremeno, kompjuterizacija ne znači da je nestao i direktan kontakt bibliotekara sa onima koji žele da pozajme knjigu. Oni sad dolaze sa gotovom informacijom i sad prosto znaju šta traže, šta ima, šta nema, šta će tražiti na nekom drugom mestu. Čak redovi više nisu onakvi kakvi su bili, zato što se čitav taj postupak ubrzao. Kad znate šta ima, šta nema, onda ne gubite vreme da tražite ovde, nego dođete sa saznanjem o tome šta vam treba. KOBI sistem i u okviru njega automatizowana pozajmica učinili su da se Narodna biblioteka približi konceptu moderne ustanove kulture tog tipa. Oni koji žele da pozajme knjigu ili prisustvuju nekom programu, do informacije sada mogu doći pritiskom na tastaturu. Na njima je da li će nakon toga i posetiti biblioteku i tako spojiti moderno i tradicionalno.